Piše, piše. Pa brzo, znaš. E, onda ne može se više. Pa da. E, zamisli, neka je izgubila ovo od piercinga. Znači, ti da ga stavi sad na svoje mjesto, a? Ne, ne, ja sam tako mala piercinga. Ja da njega sam stavila. Samo sam ga sad jedila. Ali ovo sigurno nije bilo zaljepljeno. Ja sam prvo probala meni, da li je meni, možda je izbalo, pa nije. Imam inđuže, imam i to, tako da meni nije. Ali, a sad imamo Kroaciju i Srbiju, pa